Prestani loše pucat, budalo jedna pijana. Hoćeš ubit nekog? Neću i nisam pijan. Nisi pijan. Ne. Pa što pucaš onda? Što mi se puca? Šta ti radiš? Kamufliram se. Pucat ćeš kad naučiš pucat. Tako trošiti metke. Šta je? Dobro, te neko nije prijavio. Neka me prijavi. Šta je tebi? Ništa. To zbog one male Katarine? Ne, nije zbog nje. Čača je rekao da se još nije udala. Ljubo, nemoj me molim. Ljubo, gdje si, prijem? Radim, čača. Moraš već prijem. Ljubo, hitno je. Ostavljaj sve i brzo ured, prijem. Prijem?